Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Danas imam jedan specijalni zadatak. Dobio sam jedno specijalno vino, Porto. Obogaćen je sa alkoholom. Star je jedno 10 godina, ja mislim. 10 godina star, Port. Dobio sam da probam. Da mu dam ocenu jednu. Veoma hvala, veliko hvala mojim prijateljima što su mi poslali ovo da probam. I dobio sam jedno vino, Cabernet Sauvignon, iz Argentine, Mendoza, iz 2019. godine. Ovo je čisto jedno industrijsko vino, pa ćemo da mu damo jednu ocenu danas. A ja sam kupio, naravno ne može da se pije ovaj alkohol bez dobroga sira. Kupio sam jedan sir u vosku, odležan, ja mislim da je jedno 2-3 godine u vosku. I kupio sam jedan sir španski iz Aldije. Danas ću mu dati ja jednu ocenu da vidimo kakav je. Queso grano. Ovo je ovčiji sir. Mnogi ne vole ovčiji sir, ali ovo je prava stvar. I naravno, jedna kriška hleba bez kvasca. Ovo je veoma bitno da jedete hleb bez kvasca, znači nema kvasica. Ovo je onaj prirodni kvasac što se pravi od brašna bez ikakvih drugih dodataka. E sad, odakle da počnemo? Krenut ćemo najprije od Porta. Da vidimo kakav je Porto. Da vidimo šta kaže etiketa. Vino Porto. Rezerva Porta. 20% alkohol. Ovo je iz Portugala. Fletcher's, jedna poznata kompanija koja ovo proizvodi. Oni već, ja mislim, jedno 300 godina ovo uvoze ovdje u Britaniju. Sad ćemo da ga otvorimo, da vidimo o čemu se tu radi. Imamo kristalne čaše. Kristalne čašice imamo. Sad ćemo da probamo Porto. Šta ćeš bolje? Dobro vino i dobar sir. Ne treba ti ništa bolje u životu. Šta je bre ovo? Ne da se nešto. Ova aluminijska kapica je veoma zajebana da se otvori, da prostite. I vidi ovo. Ovo ima portugalsku akciznu markicu. Šta kaže akcizna markica? Garancija kvaliteta. Ajde da vidimo kakav je kvalitet od Porta. Ups. Najprije moramo da pomirišemo čep. Ovo je Pluto. Ovo je pravo Pluto. Uf, ima dobar miris. Sad ćemo da probamo. Čaša je čista. Sipat ćemo samo malo. Da vidimo kakva je boja. Boja je izvrsna. Rubi boja. Duboka rubi boja. Kako lepo ima prijatnu voćnu aromu. Osjeti se alkohol dosta. 20% ima obogaćen s alkoholom. Ovo ne bi trebalo da se pokvari, ne može da se pokvari, zato su ga... Da li vi znate kako je nastao Porto? Moram to da vam ispričam, kako je nastao Porto. Britanci su uvozili pre otprilike skoro 300 godina vino ovdje u Britaniju i onda im se to kvarilo. I onda su njihovi alhemičari probali da ga obogate sa alkoholom, da ga pojačaju sa alkoholom tako da ne može da se pokvari. Uf.
Veoma je gusto i jako. Ima dosta šećera u sebi isto. Slatko je. Pogledajte ove nogice. To je zbog šećera što je ostalo neprevreo u vinu. Odličan je. Ovo ne smije mnogo da se pije. Možeš da se navučeš na to. Postavit ću se čašu ovdje. Ovo je odlično. Porto je super kao aperitiv. Ovo ćemo ostaviti za Božić. Ovo ću da ljuljnem za Božić. E sad, ćemo da otvorimo Cabernet Sauvignon. Verovatno vi dosta mojih pratilaca zna da ja posjedujem vinograd. Isto uzgajam Cabernet Sauvignon. Sad ćemo da probamo ovo kupovno vino, industrijsko Cabernet Sauvignon iz Argentine. Samo da vidim koliko ima alkohola. 14,5% alkohola ima. Kaže da je zaokruženo vino. Tako su ga ocenili uvoznici. Sad ćemo da vidimo šta je s ovom kapicom. Nemam onaj nož. U stvari imam, ne znam gdje mi je. Da otvorimo. Cabernet Sauvignon. Iz 2019. godine. Vidimo šta kaže Cabernet Sauvignon. Miriše mi, ima dobar miris, miriše mi na vino klasično. Još uvijek ne osjeti miris Cabernet-a. Ćemo da probamo ovo. Da probamo Cabernet, šta kaže Cabernet. A, da. Sad se osjeti Cabernet. Cabernet ima specifičan miris. Znači, ja mislim da najgori sommelier mora da osjeti Cabernet, on, znači ne može da ga promašiš. On ne može da se promaši Cabernet. Jedan jedini Cabernet. Ovo je inače kralj vinograda, kralj vina za mene. Za mene nema boljeg crnog vina od Cabernet, a neka priča ko šta hoće. Ja imam i crnu tamjaniku u vinogradu. I volim je, i super je tamjanika, ima taj muskatni miris, ali Cabernet je Cabernet, da se razumemo. Na prvi gutljaj nikad ne bih rekao da ima 14,5% alkohola. Baš mi ne djeluje mi da ima 14,5 alkohola. Ne znam da li to možda zbog ovoga porta. Mislim da mu je kiselina iznad 7. Dosta je malo kiselkasto onako.
No međutim, ajde malo ću da sipam u čašu. Neka malo odstoji dok naseđem ovaj sir. I nikad se ne može od dva gutljaja da se oceni boca vina. Može, ali bolje kad se popije više. Neka odstoji malo u čaši ovaj, da dobije malo aeracije. Sad ćemo da probamo ovo engleski sir u vosku. Kaže da je odležao u pećini, u kamenoj pećini. Mada on kad se zalije u vosak, njemu bitno je samo temperatura da se vosak ne istopi. Sad ćemo da vidimo šta kaže sir. U stvari pre sira ću malo da nasečem ovaj hleb na kockice. Kad se, još nešto da vam objasnim, možda to niste znali. Ako ste ljubitelji vina, onda verovatno znadete. Kad idete negdje u neku vinariju da probate više vina, obično tražite baget, da vam naseku baget ili neki dobar domaći hleb. Između vina morate da jedete malo hleb, da prožvaćete, da bi mogli da probavate drugo vino. Znači to nemojte da vas neko prevari, da vam uvali, što se kaže, ovaj par različitih vina, a da nemate hleb između. Znači hleb je veoma bitan. Hleb nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Držite se toga. Hleb i vino, to svako zna. Sad ćemo da vidimo šta kaže ovaj sir. Obično se seče iz jednog poteza. Da vidimo miris. Ima lep miris. Mogu vam reći da ovi Englezi, ovaj cheddar što imaju, oni imaju neke, oni izmišljaju sad neke sireve da prave, ali ovaj, jedino što im ja priznajem, to je ovaj cheddar. Nijedan drugi sir im ja ne priznajem. Ne. Sve oni imaju tehnologiju i sve, ali brate, Francuzi i Španci, Italijani naravno, oni su tata mate za sir. Švajcarci, pardon, zaboravio sam Švajcarce, Bože, oprosti mi. Zaboravio sam Švajcarce, da. Švajcarska, Francuska, Italija, Portugal i Španija. 5 zemalja. Njihov sir jedino jeden. Da vidimo šta kaže ovaj sir. Ja mladima ne bi preporučio da se drugiraju. Znate zašto? Droga veoma loše utiče na vas i mozak vam skrene, verovatno, od droge. Ali vam preporučujem čašu dobrog vina i dobar sir. I to ti je najbolji hedonizam. I posle toga sve začinite sa dobrom ženom, sa lepom devojkom i nećete se kajati. E sad da vidimo šta kaže sir. Nemam čačkalicu, nema veze, prstima ću. Malo hleba. Znate šta? Ovi Englezi prave sve bolji sir. Sve bolji i bolji. Biće nešto od njih. Još malo da probam. Da. Dobar je. I kao što vidite, nema onih puno mehurića unutra. Dobar je ovaj sir. Dobar je. Prijatnog je ukusa, nije prejak. Nije prejak, a nije slab. Ima baš onu teksturu, što se kaže, na nepcima. Odlično se topi. Baš je dobar. Moram malo da zalijem sa vinom.
Pa vidimo. Da. Šta se dešava kad se otvori flaša vina? Recimo, dobro bi bilo kada imate dekanter. Sipate crno vino lepo u dekanter i malo odstoji na sobnoj temperaturi i onda dobije vazduh. I onda se oslobode sve arome i mirisi. Odlično je. Preporučujem vino iz Argentine, a naravno bolje je moj Cabernet. 100 puta je bolji, ali dobro. To ću ostaviti vama da vi ocenite. Kad budem prodavao moj Cabernet, moćete da naručite i da ocenite moj Cabernet. E, a sad sam jednu poslasticu ostavio za kraj. Sad ćemo da probamo jedan sir, što ja mislim na Balkanu, da malo ljudi ga voli, a ljudi ne znaju šta je dobro. Za ovaj sir je potrebno veliko umeće da se napravi. Ovo nije sir iz mešine, ovo je tvrdo odležao sir. Ovo je jedna vrsta voska, ali nije vosak, ja ne znam šta je ovo. Nekakav premaz okolo, nije vosak, nešto je drugo. Ovo je ovčiji sir. I pogledajte vi šta je ovo, ljudi moji, ovo je perverzija. I samo još nešto da vam kažem. Cabernet je isto dosta jak, evo sad počinjem da osjećam temperaturu od Cabernet-a. Ja volim ovo sa strane da se oljušti. Ovako. Sad ćemo da probamo tvrdi ovčiji sir. Na zdravlje. Wow. Ovo je perfekcija. Sličan je mančegu. A nije mančego. Da. Recimo ovakve dve vrste sira i malo hleba. Ja vam potpisujem 4-5 sati da neću da ustanem od stola. Biću za stolom non stop. I polako ću da pričam, da mezim i da pijem. Narode, to se zove hedonizam. Naravno, još je bolje da se posluži pršuta neka domaća, dobra suva, uz ovo, ali ako nema pršuta, verujte mi, ove dve vrste sira će da zadovolje svakoga. Privodim ovaj video kraju. Želim da vam poželim u novoj godini mnogo sreće, ljubavi, zdravlja i veselja. Ako ste mladi, pa ako ste stari, da napravite još koje dete. I tako nam Bog pomogao svima. Živjeli u zdravlje.